Sinoć oko 21 sat, samo nekoliko časova nakon našeg saopštenja kojim se obraćamo za pomoć, pronađena je maloletna Snežana Đokić koja se početkom januara ove godine udaljila iz svoje porodične kuće u Beloševcu. Zahvaljujemo se svim sredstvima informisanja na nesebičnoj pomoći i pri pronalasku maloletne Snežane, kaže se u saopštenju Policijske uprave u Valjevu.